Dobroveče, gledaoci i čitaoci Južnih vesti. Na početku želim da svima nama, a posebno vladi Srbije i Ministarstvu kulture i informisanja, čestitam pad na listi Slobode medija Reportera bez granice. Lista je objavljena jutros. Beležimo pad u 14 mesta u odnosu na prošlu godinu, dakle sada smo na 90. od 180 ukupno. Mi smo trenutno, kao društvo, generalno svi u Srbiji, između dva protesta. Jednog opozicije koji je održan prošle subote i jednog koji nas čeka sutra u organizaciji Srpske napredne stranke u okviru kampanje Budućnost Srbije. I dok predsjednik naprednjaka Aleksandar Vučić u svojim izjavama često govori o tome da će protest koji se organizuje sutra biti veći, naša ideja je da, da se u ovoj emisiji pozabavimo i nekim drugim, po meni, malo važnijim temama. Govorit ćemo o podeljenom društvu, govorit ćemo o tome da li vlast gubi kompas i da li mi uopšte imamo opoziciju danas. O svemu tome razgovarat ću sa mojim gošćama. Ivana Petrović sa City Radija. Ivana, dobrodošla u studio. Bolje vas našla. I profesorka Tamara Milenković-Kjerković, predsednica Niškog odbora Pokreta Dveri. Dobrodošli. Dobro večer, hvala vam na poziv. Debata neće imati svoju pravu formu, jer nema nikog iz Srpske napredne stranke. Poverenik Zvezdan Milovanović se juče nije javljao nama na telefon, niti odgovarao na naše poruke, a članica glavnog odbora Srpske napredne stranke, Dragana Sotirovski, je zbog već ranijih obaveza, kako je rekla, bila sprečena da gostuje. Potrudila se, pokušala je da nađe nekog drugog ko bi došao umjesto nje, ali, kako je napisala u SMS-u kasno sinoć, nije uspela. I pre nego što krenemo, zato će stolica biti prazna, vidjet ćete kad počnemo da razgovaramo o svim temama, ali pre nego što krenemo sa razgovorom, ja pozivam vas, gledaoce, da putem Twittera šaljete pitanja meni i našim gošćama, koristići hashtag JVLive, a mi ćemo pred sam kraj emisije na njih i odgovoriti. Evo, posle ovako opštine najave, da krenemo izvanično sa razgovorom. Evo, Ivana, možda ti za početak, kao novinar, pa donekli predstavnik građana, malo više predstavnik građana u odnosu na gospođu Kjerković koja dolazi iz jedne političke opcije. Kako vidiš to što je ova stolica prazna i kako na tebe deluje odluka zapravo predstavnika vlasti da ne učestvuju u ovakvim debatama? Pa, na samom početku da kažem da to nije ništa iznenađujuće, jer to je nešto što vidim da se ponavlja kao matrica, uglavnom kada su nekakva, ajde da kažemo, vremena pojačanih tenzija, znači kako je trenutno. Dakle, ovo je trenutno, mi živimo jedan trenutak gde su neke tenzije jako na nekom većem nivou nego što bi to trebalo i smelo da bude u jednom demokratskom društvu. Tako da me ne čudi, a sa druge strane me jako žalosti, jer prosto ukazuje da od te priče koju mi slušamo ovih poslednjih nekoliko dana, da je vlast zapravo voljna da uspostavi dijalog, da dijalog treba da postoji. Videli smo pre neko večer, čak i na RTS-u smo videli jedan pokušaj dijaloga, dijalog u pokušaju zapravo. Reč dijalog ostaje kao jedna prazna forma, jer do tog dijaloga suštinski nekako nigde ne dolazi, a ovakve, recimo, situacije, ovakve emisije su pravo vreme i mesto za to. Da, pretpostavljam da gospođa Kjerković ima slično viđenje stvari samo iz njenog, da kažem, malo više političkog ugla. Ima li dijaloga između vlasti i opozicije? Pa, hvala vam na ovim temama najpre. Zaista su u fokusu svih ovih današnjih dana i vrlo napetih vremena u kojima živimo, jer Srbija poslednje vreme počinje da liči na neki brzi voz gde se svakog dana dešavaju neke toliko alarmantne stvari koliko je bi nekada za čitavu godinu bile dovoljne. Tako da mi više ne znamo šta će nas naredne nedelje dočekati i zaista vreme jeste vrlo stresno, svaki građanin je pod stresom, ne samo zbog okruženja ekonomskog, političkog i svakog u kome živi, već se čitava zemlja nalazi u jednom vrlo stresnom stanju i vlast koja je preuzela brigu o ovoj zemlji, ovom narodu, jer kad se kandidujete na izborima svakako imate jednu sigurno roditeljsku želju prema svoje zemlje i prema svom narodu, se zaista ne ponaša odgovorno i u skladu sa ovim vremenom koje je zaista stresno. I nedostatak dijaloga, o kome ćemo sigurno kasnije govoriti jer ste to kao temu jako lepo poentirali,
je svakako posljedica ignorantskog odnosa vlasti i prema narodu i prema opoziciji koja je legitimna, legitimni politički izraz volje naroda, jer ona ne bi postojala da nema i svoje glasače i da nema svoje ove opcije u svakom slučaju. Tako da mislim da je i odbijanje da se dođe u jedan TV duel koji je sasvim prirodan i na kraju nužan da narod čuje i da narod vidi da neko sučeli argumente, zaista je vrlo neodgovorno. A osim toga, svi ovi pokušaji vlasti da gotovo na histeričan način optuže opoziciju za sve što se dešava u zemlji, da to dolazi do tako tragikomičnih crta da predstavnici najviše vlasti, ministri, ajde sad neću po imence, predstavnici najviše vlasti i prestonice najavljuju štrajk glađu da bi na neki način smenili opoziciju, to zaista u tragikomiku i u neke vodvijske predstave vodi sve ovo. Pričat ćemo naravno i o tome, ali sad smo nekako kao konstatovali dijagnozu, dakle postoji, dakle nemamo dijalog, zašto? Zašto oni izbjegavaju, zašto vlast izbjegava dijalog sa građanima s jedne strane i sa opozicijom sa druge strane? Ili ko tu, možda, mislim, ja koliko vas razumijem, opozicija želi da priča sa njima, makar ovako u studiju. Ja sam došla u vaš studiju, prekinula sam ispit da bi došli, vrlo rado sam došla. Jako mi je žao da i na gošće koju ste pozvali, gospođa Sutirovski, koju jako cenim kao novinara, nije tu i baš sam se radovala da se vidimo poslije dugog vremena. Naravno da opozicija želi da razgovara, ali znate, kao i u životu, kad ne želite, kao i u bračnim razmiricama, ko beži iz dijaloga? Onaj koji ima manje argumenata. Čini mi se da vlast beži jer je sada i njima jasno da su argumenti prešli na stranu opozicije, a osim toga pričat ćemo i ovoj trećoj vašoj temi o protestima. Čini mi se da su protesti učinili svoje u smislu da su smanjili strah kod ljudi, da se ljudi sve manje boje da kažu ono što misle i vide i više nema one priče o carevom novom modelu da svi moramo da ćutimo i da se pravimo ludi. Ivana, zna li aktuelna vladajuća garnitura posle 7 godina, dakle koliko su već na vlasti, zbog koga su tu i zbog koga su zapravo i došli u te fotelje, da tako kažem? Ja ne bih bila u njihovoj koži trenutno i vrlo je teško iz ugla, dakle, običnog građanina, neću da pričam kao čovjek, kao novinarka, nego kao građanin, da zamislim šta se ovog trenutka i svih ovih prethodnih nekih bliskih trenutaka dešava u njihovim glavama. Iz prostog razloga što sve što rade deluje jako začuđujuće. Ali ono što mene negde iskustvo, koje nije samo novinarsko, već iskustvo čovjeka koji je radio dosta dugo u jednom konfliktnom regionu, pošto sam dosta dugo na Kosovu radila i to moji poznanici i prijatelji jako dobro znaju, i imala sam kontakte sa nekakvim PR agencijama i tako dalje, brine, dakle, pošto to iskustvo imam, mene brine da sve ovo što nama deluje čudno, a to je upravo to neko takmičarsko ponašanje vlasti koje ima dvotrećinsku, dakle bar na papiru, dvotrećinsku podršku, to takmičarsko ponašanje vlasti ne samo prema opoziciji, već i prema sopstvenim građanima. I to je nešto što zaista treba, dakle, uzeti u obzir, jer ponekad razmišljam da to možda i nije tako slučajno. I da sve ovo što deluje je potpuno besmisleno, a zaista deluje besmisleno to što je gospođa Kerković pomenula, dakle taj štrajk glađu ministara koji je verovatno nešto što Evropa bar skorije nije videla, onda ova jedna kampanja za koju mi ne znamo, evo do dana današnje, koja traje određeni period, a pretpostavljam da većini ljudi zapravo nije jasno zašto se ta kampanja Budućnost Srbije uopšte održava, jer ako vi imate dvotrećinsku većinu i ako imate sva moguća sredstva javnog informisanja koja imaju nacionalnu pokrivenost i ako svakodnevno se priča o tome da je nikad bolje, nikad uspešnije, nikad bogatije, nikad srećnije, onda se zaista postavlja pitanje zašto je potrebno krenuti u nešto što nije definisana niti funkcionerska kampanja, niti kampanja jedne stranke. Dakle, mi zaista i dalje ne znamo da li tu kampanju predsjednik vodi kao predsjednik ili vodi kao predsjednik Srpske napredne stranke, pošto je to, dakle, opet jedan apsurd da je on i dalje, iako je obećao da neće biti predsjednik svoje stranke kada postane predsjednik Srbije uskoro, to uskoro se evo proteglo već godinama. Dakle, mi prisustvujemo jednom javnom dokazivanju
da je sve to što oni nama pričaju sa svih mogućih strana i čime smo bombardovani istina. I to je ono što je u stvari najveći apsurd trenutnog političkog trenutka. Dakle, bar iz ugla mene kao građanke. I brine me, zašto opet se vraćam na taj izraz, brinuti. Dakle, brine me da su, da neko ko njima vodi tu PR kampanju ili kako se to zove, taj odnose sa javnošću, njih savjetuje da to radi, da to rade na taj način, jer očito to ima efekta na jedan veliki broj ljudi koji jednostavno su u jednom stanju totalne apatije i potpune isključenosti za mnogo štošta što ne uspevaju da dobiju kroz te neke legalne kanale komunikacije kroz koje bi trebalo da dobiju, pre svega kroz nacionalnu. Upravo je to moje sledeće pitanje bilo, da li je to obraćanje zapravo samo njihovom biračkom telu, dakle samo biračkom telu Srpske napredne stranke? Da li je možda to cilj aktuelne vladajuće garniture, prosto da žele da zadrže ljude koji sigurno glasaju za njih i da se samo njima na taj način obraćaju, pozivaju ih na mitinge u okviru kampanje Budućnost Srbija i da su nekako odustali od onoga što im je osnovni cilj, a to je da budu tu za sve građane, a ne samo za svoje glasače. Ne znam kakav je vaš utisak. Mislim, iznosim nešto što su neki analitičari zaključili analizirajući kampanju Budućnost Srbije. Pa jasno je da su sada svoju ciljnu grupu na neki način fokusirali, jer je očigledno da shvataju da se njihova situacija u mnogome promenila u odnosu na onu, ne samo kada su došli na vlast, već i u poslednjih nekoliko godina, i samo formiranje Saveza za Srbiju je u mnogome usmerilo njihove reakcije u nekom planu, u neki plan koji je zaista vrlo teško objasniti racionalnim ponašanjem. Čini mi se da oni raspolažu sa jako puno para i da taj novac troše, jasno je odakle su resursi, ali da ga troše vrlo neracionalno, a da li su fokusirali ciljnu grupu, to ne bih mogla. Mislim da i dalje pokušavaju da igraju onu svoju uhvati sve igru, pa gde im dođe, ali je jasno se pre svega obraćaju onim konzumentima medija koji su okupirani već godinama. Pre svega Pinka i svih ovih drugih njihovih fabrika laži i naravno RTS-a koji neće dati ni po koju cenu, jer vi znate da su, pričat ćemo verovatno kasnije o tome, da o tri osnovna zahteva koje je sada Savez za Srbiju postavio jeste i promenu uređivačke politike RTS-a i formiranje tehničkog uredništva koje bi bilo sastavljeno od predstavnika, odnosno onih koje je delegirala i opozicija, jer jasno je da ne može više ovako. Tako da mislim da se oni više ne znaju, neću sad da kažem onaj narodni termin, ali da zaista se obraćaju svima živima pa gde stigne. Da. Ali vi kažete da je sad opozicija stavila na sto, tako kažemo, neka tri predloga. To smo čuli na poslednjem skupu opozicije prošle subote. A s druge strane imamo reakciju vlasti koja kaže da opozicija, konkretno i Savez za Srbiju, izbegava dijalog i razgovor. I to potvrđuju činjenicom da predstavnika Saveza za Srbiju više nema u lokalnim parlamentima, pa ni u Narodnoj skupštini. Kako to komentarište? Vrlo je jasno da je opozicija, odnosno da su predstavnici Saveza za Srbiju, osnovavši asocijaciju nezavisnih odbornika, izašli iz Skupštine, jer Skupština više nije predstavnički dom. To je postalo jedno telo gde se bukvalno sprovodi nasilje većine nad manjinom, gde nije bilo moguće, tek u Skupštini nije bilo moguće imati dijalog, a pogotovo odgovorno glasati za zakone i predloge zakona. Glasalo se na zvonce, osim toga opozicija je bila u jednom toliko podređenom položaju da je mene čudilo da i međunarodne institucije nisu do sada reagovale. Tako da je potpuno smislen bio izlazak iz parlamenta i obesmišljavanje parlamenta kao mesta gde se donose glavne odluke u zemlji. Tako da pozivati se na odlazak iz parlamenta kao odsustvo želje za dijalogom je sasvim pomeranje teme na jedan drugi fokus. Zapravo će se videti hoće li da, sada u subotu će biti izneti čak i članovi pregovaračkog tela koga Savez za Srbiju nudi, koje nisu političke obojene ličnosti, već stručnjaci u svojim oblastima, jer ono što opozicija najviše zamera ovoj vlasti, to je jedna neverovatna konfuzija diletantizma i bahatosti. Tako da to je jedna formula koju Savez SNS pokušava godinama da vlada i evo doveo je zemlju do jednog nemogućeg, kataleptičnog, rekla bih, položaja. Ivana, kako si ti ovako sa strane, da kažemo i kao građan i kao novinar, videla tu odluku Saveza za Srbiju i generalno opozicije da izađe iz lokalnih i parlamenta i Narodne skupštine?
Pa, kao neko ko i lično i profesionalno prati rad, dakle, Skupštine Srbije, parlamenta Srbije, ja imam mnogo razumevanja za takvu odluku. Jer ko prati i ko gleda zaista, ko ima vremena i ko ima želje i volje da to gleda na, na televiziji, zapravo prisustvuje upravo onome što je gospođa Kerković rekla. Dakle, ja imam razumevanje za to, jer to jeste vid dozvoljene parlamentarne i demokratske borbe. Kada vi nemate pravo na repliku i kada imate pravo da slušate amandmane, onu količinu istih amandmana koja je opet uvreda zdrave pameti. Dakle, to mene kao građanku vređa. Jer mi plaćamo te poslanike, dakle, oni su plaćeni našim novcem da, da zastupaju naše interese, da brane naše interese kao javnosti, a mi prisustvujemo tome nečemu što je evidentno veoma dobro organizovana akcija ometanja opozicije da kaže bilo šta što bi moglo da bude viđeno na ekranu državne televizije. Mm-hmm. I to je meni, dakle, ja to pričam kao lični utisak i nešto što je jako nervirajuće za mene kao građanina, a mogu da zamislim kako je ljudima koji su poslanici. Znači, po tebi je ovo jedan racionalan potez opozicije bio da prosto da pusti parlament. Po meni, da sam na mestu opozicionih poslanika, i srećom nisam, kažem srećom nisam, jer prosto politika je, nisam verovatno, ja nisam čovjek koji je spreman da se upušta u tu direktno političku neku kao borbu i sve to, ali kao građanka da imam puno razumevanje za to što oni, što su iskoristili nešto što je legalni način da stave do znanja da nešto, odnosno mnogo toga, odnosno gotovo ništa u tom nekom telu koje bi trebalo da bude hram demokratije zapravo ne funkcioniše kako treba. Ali zar se na taj način nije izgubio taj minimalni prostor za dijalog koji je možda bio negde u ranijem periodu moguć, zapravo je bio jedino mesto za razgovor, da sada prosto to je nemoguće. Pa da nismo to izgubili. Svaka odluka ima i dobre i loše strane. Naravno da je izgubljen taj minimalni prostor, jer u situaciji zatvorenih medija parlament je bilo jedino mesto gde su predstavnici opozicionih stranaka mogli da iznesu svoje kritike na račun postojećeg stanja i tako dalje. Ali je, smatram, benefit takve jedne odluke i moralnost jedne takve odluke i legitimitet i oduzimanje legitimiteta jednoj nakaradnoj skupštini koja više meni se čak čini da ta skupština se sa namerom pretvara jedan cirkus, da ljudi počnu da shvate da se kreira njihova i da se pravi dan inženjering, da su političari, izvinite, ali iskoristit ću, bukvalno idioti koji su tamo tek da bi trošili narodne pare, da se potpuno obesmisli način ostvarivanja političkog života. Tako da mi se čini da je potpuno smišljena stvar da se na taj način tretira skupština, kao što reče gospođa, cirkus gde svako može da kaže šta želi, da čak i tuče nisu neobičajna stvar. Jel mogu nešto samo da dopunim? Biće anegdota, ispričat ću jednu anegdotu. Igram slučaja, znači moja rođena sestra živi u Japanu i moja sestričina je studirala, završila je studije tamo i imala je kao nekakav eksperiment, dobila je zadatak, pošto znaju da je ona iz Srbije, dobila je kao zadatak na fakultetu da uporedi stanje u japanskom parlamentu i u Skupštini Srbije. I moja sestra skinula njoj neke te zanimljive klipove sa YouTube-a i pustila joj je kao, evo ti pogledaj to je parlament. I dete je to gledalo, znači dete koje 19 godina živi u zemlji gde je parlamentarizam vrlo buran, dakle tamo ima tuča apropo toga, dakle desi da i da se potuku, ali gde se zna zapravo šta je uloga i poslanika i šta je uloga kasnije i vlade i svih ostalih ljudi u tom sistemu vlasti. I ona je to gledala i posle nekoliko recimo sati izašla iz sobe i pitala moju sestru veoma ozbiljno, dobro, okej, mama, sad mi molim te nađi pravu skupštinu da gledam, jer ovo je reality program. Znači, to govori veoma jasno kako ljudi koji, kada bi imali priliku van Srbije da pogledaju ono što se zbiva u našoj skupštini, bi percipirali to što se zbiva. I zapravo ja se slažem da je taj minimum možda javne reči izgubljen, ali s druge strane mislim da se to nije dogodilo tada kada se dogodilo, da je opozicija izašla,
da bi sve ovo što se sada zbivalo posljednje 2-3 nedelje još verovatno se prebacilo za ne znam koliko meseci kasnije, što ja mislim da bi bilo pogrešno. Ovako, na ovaj način je skrenuta bar pažnja delu javnosti da nešto definitivno nije u redu i da nešto mora da se uradi, da se vrati dijalog prvo tu gde treba prvo da ga bude, a to je sala Skupštine Srbije. Postoji li šansa da opozicija sedne za neki pregovarački sto, da li u Skupštini, da li negde drugde sa predstavnicima vlasti? Opozicija će sesti i to je glavni motiv svih ovih dešavanja poslednjih dana, da dođe do dijaloga, jer svi ovi protesti nisu, očigledno je da su došli do nekog svog vrhunca i oni nisu bili sami sebi cilj. U subotu će opozicija izaći, pomenula sam čak i sa imenima ljudi koje će delegirati da razgovaraju sa predstavnicima vlasti, to će biti stručni ljudi za sve oblasti koje opozicija traži da budu, a to je zaista minimum onoga što u parlamentarnoj demokratiji treba da bude predmet dijaloga, a to su uslovi za slobodni i fer izbore, to su ove oslobađanje medija i to je ova komisija koja treba da ocenjuje, odnosno REM. Tako da, to su zaista minimuma uslova o kojima vlast i opozicija treba da razgovaraju. Osim toga, vlast mora da pođe od toga, pa mi smo svi pripadnici istog naroda, iste zemlje. Mi nismo državni neprijatelji. I sama ta satanizacija opozicije i sve ove reči koje čujete posljednjih dana, pogotovo za predsjednika moje političke opcije, za gospodina Boška Obradovića, su zaista dokaz da je vlast prešla sve moguće granice pristojnog ponašanja i parlamentarne demokracije. Napravili ste lepo uvod za drugi segment našeg razgovora, evo i jedno pitanje za Ivanu, da li mi živimo u podeljenom društvu, da li smo zaista, kad ovako gledamo te najgledanije televizije sada koje su nam dostupne, da kažemo i sa nacionalnom frekvencijom, zaista stičem utisak da smo svi deo istog društva ili smo nekako podeljeni? Mi nismo samo podeljeno društvo, ovdje se desilo nešto mnogo gore. Došlo je do podele, dakle postoji podela u gotovo svakom segmentu društva. Dakle, mi imamo jednu krupnu podelu koja je trenutno, koju ćemo pričati u trećem segmentu, dakle to je to što je vidljivo na protestima, dve političke opcije. Onda imamo u jednoj od tih političkih opcija mnogo ideoloških podela. U okviru jedne opcije nekoliko ideoloških podela i ja mislim ne samo na jednoj strani, nego i kod vlasti i kod opozicije postoji unutar to jedna deoba na ideološkim osnovama. Postoje podele u porodicama. I to je ono što je meni otprilike trenutno možda i najbolnije. To je nešto što sam čula sada u subotu 13. aprila kada sam bila na ovom velikom protestu u Beogradu, što je izgovorio jedan nepoznati šetač pored mene i pokušao je da objasni svom prijatelju kako je on očajan i kako njega sve to strašno boli što se zbiva. I onda je rekao, pa šta da ti kaže moja majka rođena s kojim svakog dana pijem kafu, mi ručamo zajedno, mi se volimo najviše na svetu. Ja kad joj kažem, mama, ali nas šeta nas desetine hiljada, nas šeta ovog trenutka Srbijom jer nama nije dobro. Ja sam mlad čovjek, meni nije dobro, ona mi kaže, pa nemoj da pričaš gluposti, na Pinku kažu da vas je bilo 1325. I to je ono nešto što u stvari zaista treba da plaši. Jer kada se porodica kao ta osnovna neka ćelija društva razbije na više sastavnih delova, tu već zaista počinje da biva taj problem mnogo, mnogo složeniji nego što jeste. Definitivno. Ja svima poredim, i time ću završiti, pošto opet ću pomenuti Kosovo na kome sam dugo živela. Moj prvi dolazak na Kosovo u životu je obeležio događaj koji meni liči na ovo što mi sada živimo. Dakle, ja sam išla jednom stranom ulice Prištinske, prvi put u životu sam u Prištinu došla, nikoga nisam razumela i sad htjela sam da pitam gdje je određena zgrada i vidim nikog ne razumijem. I onda mi je prešao sa druge strane ulice jedan sedi gospodin, pravo do mene je došao i na srpskom mi je rekao, dete, ti nisi odavde. Ja kažem, ne, nisam. Kaže, pređi na našu stranu ulice. I meni je to bilo potpuno, potpuno šokantno. Kasnije sam navikla na to što nije bilo prirodno, dakle definitivno to nije bilo prirodno stanje i mi znamo kako se to neprirodno stanje na kraju balade posle nekoliko godina okončalo i završilo, da u jednom gradu stanovnici istog tog grada idu dvema stranama ulice.
naše društvo liči na tu Prištinsku ulicu te davne 90. neke na koju sam ja prvi put kročila. Dakle, mi imamo dve strane ulice gde se razumemo međusobno samo kada smo na jednoj od njih. Ja. I to je malo ispravka samo, ta priča se još zvanično nije završila. Dobro, da. To ćemo pričati. To ćemo pričati kasnije kada govorimo o nekim drugim stvarima, ali da. Kolika je uloga političara u toj društvenoj polarizaciji? Ja mislim da je njihova uloga najveća. Mm-hmm. Njihova je uloga najveća, jer političar je zapravo čovjek bez obzira kako su ga percepirali i kako percepciju žele da stvore. Političar treba je onaj ko treba da bude najodgovorniji građanin koji želi da preuzme odgovornost. Tako da bez sumnje je uloga političara najveća i s druge strane uloga onih koji su sluge političarima, a to su današnji tenkovi, što reče Umberto Eko, danas vam da biste osvojili jednu zemlju nisu potrebni tenkovi, potrebni su vam mediji. Mm-hmm. I to je razlog zbog čega političari na vlasti toliko brani i drže medije i jednom prilikom je, citirat ću i mog predsednika Obradovića koji je rekao da će ova vlast braniti više pre Pink nego Kosovo i Metohiju, jer to je zapravo oruđe. Tako da su svakako odgovorni političari za podelu i meni najviše smeta ta podela. Naravno, mi smo podelama bili bremeniti još od 1918. godine kada smo napravili jedan shift, mislim sada na Srbiju i na srpsku državu, ali je sa godinama su se te podele sve više usložnjavale i čini mi se bile podgrevane sa strane, jer divide et impera i antički princip nije naš. Osim toga, mi smo nekako i podložni vrlo da volimo da budemo autentični i da zastupamo svoje stavove čak i kad nas niko ne pita. Tako da najpre podela na četnike, partizane, komuniste, ove građane, sada već podele ove kojima je gospođa sasvim vrlo lepo, na koje je ukazala jako lepo, na građaniste i na patriote i na ili već kako ih prvo srbijance, zovu, drugo srbijance, dve Srbije, treće srbijance, sada imamo, srbijanci, da. Za Soroševce, strane plaćenike, da. Klerofašiste, Ljotićevce, ja ne znam da ima manje ljudi u jednom društvu, a da ima više podela. I samo to što se dozvoljava da toliko političkih partija bude također, mislim, neprojektovana stvar, jer vi dajete čoveku da zaista od jedne minorne grupe pravi toliki broj političkih partija da opet deli ljude. Ozbiljne demokratije imaju samo nekoliko. Političko organizovanje je slobodno u Srbiji. Slažem se, i slobodno i treba da bude slobodno, ali znate šta, preterana sloboda dovodi do obesmišljavanja slobode, što je neoliberalizam pokazao. I nije slučajno da sada živimo, ne samo mi ovde u Srbiji, sa svih strana smo mi pritisnuti. Mi sad imamo sudar dva koncepta gde jedan već počinje da se ruši, to je neoliberalni, i jedan novi koncept, to je koncept modernog konzervativizma koji će svakako slediti ovo jer je otišlo do svoje brutalnog ekstrema. Ali koncept modernog konzervativizma negde je uvek praćen i populizmom, ako mogu da dodam nešto na vaše izlaganje. I mislim da je to trend u svetu danas generalno, a opet imamo situaciju iz Slovačke gde se ljudi vraćaju nekoj liberalnoj demokratiji, ako gledamo posljednje rezultate i izbor predsjednice, nove predsjednice Slovačke republike. Ali pričat ćemo malo, mislim, to je već sad spoljna politika i tako dalje. Pomenuli ste razne podele, ja komotno mogu da kažem, a mislim da će ima da se složi sa mnom, da su i mediji u Srbiji, nažalost, duboko podeljeni danas, u ovom trenutku. Da li postoji razlog zaista za podelu u medijima i kako to da rešimo? Jer mislim da ako rešimo podelu u medijima, na dobrom smo putu da rešimo i podelu u društvu. Plašim se da ćemo dosta još dugo čekati da se dođe do bilo kakvog rešenja tog užasavajućeg problema, a to jeste ta jedna duboka i krajnje, bar u ovom trenutku, ja to tako gledam, krajnje nepomirljiva situacija koja se dešava sa medijima uopšte u Srbiji. Zašto to kažem? Zato što mi smo uvek imali tu neku situaciju da mediji propagiraju određenu političku opciju ili drugu političku opciju ili pokušavaju da budu kao naši mediji neutralni, dakle da ne propagiraju ništa, već da izveštavaju i jednoj i o drugoj. Ali sada se dešava nešto što ja mislim da je pomerena ta lestvica mnogo, mnogo dole, pa je to dno otišlo malo dalje, a to je ta situacija gde mediji zapravo napadaju druge medije i to je meni nešto što je potpuno novi izum. Evo danas sam inspirisana time jer sam videla danas jednu strašnu hajku
koju mediji su, koji su neki mediji, ja moram da ih zovem medijima, mada ja lično imam stav o tome koji vrlo jasno i uvek vrlo javno kažem, nažalost shvatila sam u toku ovih nekih burnih dešavanja ko su moje kolege, kojima dajem da me zovu koleginicom, ako nisu kolege, nego koje su medijski radnici, odnosno službenici u svrhu medijske propagande. Znači, to se jedino tako može nazvati. Danas sam videla, dakle, ovaj neki progon koji ide preko društvenih mreža i to je, taj internet je, dakle, jedna idealna platforma za takvo nekažnjivo napadanje protiv Birna, protiv Slobe Georgijeva. Da ne pričam uopšte o onome što se kupuje na trafici, a nisu novine, jer to nisu novine i to nisu mediji, gde ćete svakog dana na svakoj naslovnici videti napad na kolege iz drugih medija, gde se objavljuju isključivo nekakvi kvazi podaci ili poluistine ili totalne neistine i samo isključivo sa ciljem da se diskredituju novinari. Imali smo nedavno slučaj i Tamare Skroz, to moram da pomenem, jer to čemu je ona izložena... To je bilo čak i u pismu premijerke. Tako je, to je pa još jedan stepenik niže, gde se predsednici vlade daje mogućnost da u pismu, znači u formi pisma, u nečemu što je nekada bio cenjeni dnevni list koji ima dugu tradiciju i zove se Politika, zapravo se obračuna sa novinarkom Tamarom Skroza i da je praktično targetiran na način koji je potpuno neprimeren njenoj funkciji, pre svega, pa sve ostalo. Da. I tako da ja nisam sigurna da ćemo mi doći u skorije vreme do jednog stadijuma gde ćemo sesti sa kolegama koje trenutno obavljaju jednu veoma ružnu ulogu, bar iz moje percepcije, znači ja govorim vrlo lično sada, koje i nema tu meni opravdanja, znaš, loše se živi, gladan stomak, oni to moraju, ne mora se, znači da se razumemo. To ni jedan novinar u ovoj zemlji ne mora da radi. Oni koji to rade, rade zato što žele da rade. I to treba jasno da se kaže. Ja. Ali to je sve posledica toga što iz onih vremena nismo izvukli nekakve pouke, i što je 6. oktobra, umjesto da se tada raščistilo sa tim šta sme, a šta ne sme da se radi ako si medij, prosto izustao taj proces te neke lustracije koja je bila neophodna i sada bi bila sasvim druga pravila ponašanja. Svi su shvatili da mogu da rade sve i da sutra jednostavno... Sada imamo povampiravanje nekih stvari. Naravno, i ako dođe do promene, ako dođe do bilo kakve promene, mi možemo sutra da kažemo puj pike ne važi, mi smo to morali da radimo, e sad ćemo da radimo to isto za novog vladara i ja sam u tom slučaju kao beli medved, mi zapravo tu situaciju imamo, to je jedna stvar koja se ponavlja, kao onaj dan mrmota. Tako je. Da jedni isti ljudi Pink je, eto pomenula je gospođa Kerković, očigledan primjer toga. Dakle, a šta je rješenje? Da li je rješenje onda u, možda ne znam, ja znam da ti mediji o kojima govoriš, da ti mediji plaćaju i kazne, da su na crnim ili crvenim listama kako god saveta za štampu. Ma da, ali pazi, da. Ti mediji o kojima mi sada pričamo, koji zapravo rade to što rade, oni ne prihvataju prinadležnost saveta za štampu, dakle oni jednostavno ne moraju da poštuju odluke saveta za štampu. Oni budu kažnjeni kada dođe do sudskog epiloga. Dakle, ja kad pročitam da je, na primjer, Informer kažnjen sa 300.000 dinara, ja crknem od smeha, s obzirom da znam koliki je tiraž tog Informera nesrećnog, koji mnogi ljudi kupuju zato što je jeftinija novina od drugih. Pošto ako to je jeftino. I onda ti, on od jednodnevnog tiraža on plati kaznu, on to ne oseti, a čoveka je nazvao lopovom, tajkunom, fašistom, ženu je izložio skandalu koja će uništiti život. Znači, oni takve stvari rade, oni mrtve ljude ne štede i oni za to znaju da će biti kažnjeni. I oni svesno to rade jer su svesni da mogu da plate tu kaznu. Prosto politika, to kažnjavanje nije efikasno. Vi ste htjeli nešto da dodate? Htjela sam samo da dodam da smo mi ovu situaciju o kojoj gospođa priča imali u 90. godina, kada je ministar informisanja bio sadašnji predsjednik države i znamo do kakvih ekstremnih situacija je dovodilo dopuštanje medijima da crtaju mete na čelu ljudima. Znamo sudbinu vaše kolege Ćuruvije. To nije ništa slučajno, jer to su zaista gebelsovske metode u vladanju medijima.
I to je nešto što je sasvim nedopušteno i zna se šta se radi sa medijima koji se na taj način ponašaju, pa gubi se frekvenca, zabranjuje se listu da izlazi, ima enormne poreze ukoliko propagira pornografiju, isto važi za TV emisije u civilizovane zemlje. A ko bi trebalo to da radi? Pa to bi trebalo da radi država koja se nažalost urušava pred našim očima. Mm-hmm. I zbog toga je nužno bilo da opozicija pokaže odgovornost za razliku od vlasti koja vodi državu, koju namerno urušava i čije institucije namerno degradira, počevši od institucije skupštine, institucije ministarstava i tako dalje, diplomatije, obrazovanja. Ja neću da su do sutra bih mogla da pričam sve primere. Mm-hmm. Tako da se mora pokazati odgovornost i stati na put. Time se bave institucije. Mm-hmm. Problem ove države nije mesija, nije vođa koji treba da okupi sutra milion ljudi u Beogradu. Problem ove države su institucije koje se urušavaju pred našim očima, a mi se pravimo da to ne vidimo. Ali ja nekako nažalost, mislim, elita se pravi da to ne vidimo. Da institucije ne mogu same da se uruše i mislim da nekako ne možemo samo da konstatujemo da država prosto ne sprovodi zakone koji postoje za kažnjavanje medija koji krše kodeks i koji krše zakon i tako dalje. Mislim, mora da postoji razlog što se urušavaju institucije ili mora postoji razlog zašto država ne želi da sprovodi zakone. Ili selektivno ih sprovodi. Ja mogu iz ličnog primjera Južnih Fesi da kažem da se zakoni selektivno sprovodi. Naravno. Pa da li vam to govorio? Evo možda, da postoji. Evo možda Ivana. Evo, opet jutro, danas su se svi potrudili da mi daju šlagor za mnogo što danas pričamo. Dakle, pomenuo si taj pad Srbije za 14 celih mesta na toj listi Reportera bez granica, da. Umjesto da to zabrine ministra kulture za kulturu i informisanje, da zabrine državnog sekretara, mi jutros dobijamo izjavu, dakle, od Gajovića, državnog sekretara za medije, gde on umjesto da kaže čekajte da vidimo prvo, to je tek sada objavljeno, da vidimo zašto, kako, da razmislimo zbog čega su oni nas sad spustili na to 90. mesto i šta se dogodilo, on je odmah krenuo u taj neki gard da osporava taj izveštaj, da priča da on smatra da u medijima nije ništa loše i sada ti si tu negde u pravu. Sve u tome je kumovalo mnogo toga, kumovali smo i mi sami kao mediji, kumovala su medijska udruženja. Ali to je opet posljedica te jedne, ja mogu da kažem, jednog nesnalaženja u svemu ovome što nas je snašlo. Znači, prosto, kada pokušate da budete u dijalogu, a dijalog je recimo sada bila nova medijska strategija, pa je bilo natezanje hoće li učestvovati reprezentativno udruženje u svemu tome ili neće, ako neće reprezentativno udruženje da učestvuju u tome, onda dolaze na udar savjetnika iz Evropske unije koji nas vide kao nekakve buduće partnere, da to nije u redu, vi morate da razgovarate sa institucijama sistema, kad mi kažemo ali mi ne možemo da pričamo sa njima jer sve što mi do sada smo tražili oni neće, ma čak neće ni da razmotre, onda oni kažu pa dobro, ali vi morate. I onda mi uđemo u taj dijalog i onda kaže vlada, odnosno ministarstvo koje je nadležno za pitanje medija, a pa evo, mi smo napravili radnu grupu, šta sad više hoćete? Žalite se da niste bezveznici. Pa dobili ste radnu grupu. Pa vi sedite u njoj. Pa dobro, mi sedimo u njoj, ali mi kažemo tom i tom kolegi, to i to se zbiva, to i to. I šta se zbiva? Ništa. Pa postoji 13 zahteva na koje vlada nije odgovorila. Tako je. Mi imamo mesto kome sada možemo da se obratimo. Ali mi nećemo dobiti povratnu informaciju, ni zaštitu, ni bilo šta drugo. Praktično stiče se utisak da zakoni, medijski zakoni koji su, za koje sam ja prva lobirala i volela da budu usvojeni kada su usvojeni, iz prostog razloga što je bilo bolje imati bilo kakve nego nikakve, stanje anarhije je najgore stanje na svetu, takvi su kakvi su, nisu srećni i mi znamo zašto nisu srećni, ali s druge strane nemamo bolje. Nisu ni toliko tragični, primjena im je tragična. I još jedna gora stvar, potpuno odsustvo odgovornosti bilo koga. Kada pokušate da dođete do odgovora na to pitanje koje si ti sad nama dvema postavio ovdje, pa ko to treba, ko je odgovoran sad za to? Ako kažete ministarstvo kulture, oni kažu nismo mi nadležni. Ako pitate ministarstvo pravde, nismo ni mi nadležni. Pitate ministarstvo financija, pa nemamo ni mi pojma. I vi zapravo na kraju dođete u jednu potpuno suludu situaciju da više ne znate ko je odgovoran, osim što znate da jedino ko bi sigurno morao da bude odgovoran kad su elektronski mediji u pitanju, a to je REM, umjesto da radi svoj posao, piše saopštenja koje su identične onim saopštenjima koje se na tim istim televizijama protiv kojih se žalbe podnose emituju.
I vi zapravo shvatite da se sve te neke institucije, zakon i sve ostalo prave samo da bi se zadovoljila puka forma, jer to zahteva neko spolja. Dakle, nije to suština, daj da mi vidimo da sredimo stvari iznutra, nego ja imam to tamo u poglavlju 23.5 stav 6, treba da imate to i to telo. Ok, imamo telo. Ali oni neće u to telo, ajde, obećaj im, bit će sve ok, pa će oni da sednu. I sad, mi smo stalno u toj jednoj poziciji da se nešto natežemo sa vlastima, da uvek bivamo šatro nešto prozivani, da smo mi nezahvalni, da, jer mi zapravo, oni sve nama izlaze u susret. Yeah. Kada dođete do suštine, vi vidite da sistem ni na jednom tom primjeru ne pokazuje sprovođenje zakona. Jasno. Pomenula si REM, opozicija, jedan od ta tri zahteva od prošle subote se tiče i REM-a, je li tako? Formiranja zapravo novog REM-a. Formiranja REM-a sastavljenog od predstavnika opozicije i vlasti. Da, e sad, vlast je na to rekla da je to nezavisno telo i da bi to bio neki uticaj opozicije, je li tako, na rad jednog od nezavisnih tela u Republici Srbiji. Kako vi to komentarišete? Može se naći rešenje kad se hoće, jer očigledno je da REM svoju funkciju nije obavljao godinama i zbog toga je ovako stanje u medijima. Mm-hmm. Ako tražimo centar odgovornosti, a on je, koliko smo čuli, to svi znamo, toliko rasut, tu je fokus. Mm-hmm. Tako da se rešenje sigurno može naći i ono je izvesno pitanje hoće li dijaloga biti. Ja se bojim da će se naći svako obrazloženje i opravdanje da toga nema, a nezavisnost institucije u Srbiji je posebno pitanje. Mm-hmm. Gospođa je pomenula uticaj na medije. Ja vam mogu da kažem neke stvari kojima se bavim u oblasti svog profesionalnog rada. Primera radi, Komisija za kontrolu državne pomoći, a državna pomoć je jedna vrlo interesantna oblast kojom se vrlo malo ko bavi, a gde ogroman novac iz budžeta se daje. Taj novac i potrošnju tog novca kontroliše vlada i vlada praktično sama sebe kontroliše u trošenju državnog novca, što je, ali smo ispunili deo iz poglavlja 17 da imamo kontrolu državne pomoći i da ona bude kontrolisana. Tako da ova država jeste na neki način okupirana iz polja iznutra i mi zbog toga tako teško dišemo, jer je spolja okupirana interesima onih koji žele da ostvare te interese ovde, to je taj neoliberalni koncept i evropske integracije u koje se guramo, a bez da smo se pitali. A s druge strane, ova partokratska hobotnica koja je svuda najveće diletante postavila na svoje mesto. Ali vi ste, koliko zaključujem, vi ste protiv evropskih integracija? Ne. Ne? Ne. Ja sad mogu da vam kažem zvaničan stav. Ja sam protiv da postoji put bez alternative. Ja sam protiv da se ide tamo gde su veliki problemi i osim toga da se za to plaća cena tako što ćete odseći svoju ruku da date, da bi vas primili u društvo nekoga da biste se s njim rukovali. Ja sam, odnosno Srpski pokret Dveri takođe, je protiv ulaska u eurointegracije bez da se ispitaju ekonomski efekti tih integracija i da se za eurointegracije plaća delom srpske teritorije. Da, ali eto, pošto pričamo o podelama, često se spočitava i Savezu za Srbiju da je sam unutar sebe podeljen, jer imamo s jedne strane stavove koje zastupaju Dveri, eto da uzemo samo Evropsku uniju kao jednu od bitnih stvari, a s druge strane imamo, na primjer, Demokratsku stranku koja jeste za ulazak u Evropsku uniju, a vi ste deo istog saveza. Ja bih to okrenula malo fokus, pa bih rekla da mi nismo podeljeni, mi smo se uprko svim razlikama koje postoje i onoga što nas deli, ujedinili. Neka to bude recept za vlast u odnosu prema opoziciji. Znate, treba pokazati odgovornost pa sesti za isti sto sa čovekom za koga znate da misli potpuno drugačije od vas. Ali znate, svi mi imamo jednu vrhunsku vrednost ispred nas, a to je država Srbija u kojoj živimo. A država Srbija u kojoj živimo je ugrožena i više nema mesta za podele. I zbog toga tvrdim da je vlast izuzetno neodgovorna što se ponaša na ovaj način. Jer je njima još bolje nego nama jasno, jer institucije gledaju iznutra u kakvom stanju je država Srbija i šta su njene perspektive u uslovima gde je broj onih koji ne žele dobro ovoj državi sve veći, a narod sve sluđeniji, nalazi se u nečemu što ja
zovem, parafrazirajući stručnjake iz psihijatrije, u stanju jedne katatone schizofrenije. Jer ljudi više ne znaju na koju stranu da se okrenu i kome da veruju, jer ako sam ja kao profesorka univerziteta etiketirana kao fašista, ako 30 generacija koje sam izvela može to da sluša o meni ili o predsjedniku moje stranke, ili ako po ceo dan gleda predsjednika Vučića na televiziji, šta će onda misli i šta će da radi? A s druge strane, razmišljaju ljudi, pa mnogo je teška situacija, bolje da ćutimo da budemo tu da jesmo. Da. A te podele su užasne. A kome te podele idu na ruku, Ivana? Podele u društvu generalno, pa i podele u medijima. Ko ima najveću korist od toga? Ne znam da li mogu da kažem da ima najveću korist od toga, ali je, opet ću da vratim to na to polje odgovornosti. Znači, to sam sasvim sigurna. Bez obzira što oni to ne žele da tako vide, dakle, vlast definitivno snosi najveću odgovornost za to što se događa u društvu i što je podela takva. Zašto to kažem? Negde se šalje užasno loša poruka. Mi šaljemo poruku, moramo biti jedinstveni. Šta to znači? Bićemo jedinstveni tako što ćemo biti svi uniformni i bit ćemo svi ja. A to nije jednostavno dobro. Šalju užasno lošu poruku time što nazivaju ljude koji se usude da im se suprotstave i da misle drugačije, šakom jada, sa podsmevanjem govore o manjinskoj političkoj opciji trenutno i na taj način šalju poruku da zapravo nisu senzibilisani za manjinsko pitanje uopšte. Jer zapravo tako moćna politička organizacija koja ima 700.000 članova ili šta god, je odgovorna da neguje manjinu u bilo kom pogledu. Da li je to politička manjina, da li je to etnička manjina, da li je to seksualna manjina, oni moraju da šalju poruku da manjina nije margina i da manjina ima potpuno pravo da postoji kao manjina. Oni šalju potpuno drugu poruku, jer žele uniformnu državu i posljednjih dana, počinjem zaista da verujem, gledajući sve ovo o čemu ćemo sad u sljedećem segmentu govoriti, a to su pozivi na ovaj protest veliki sutra, gde se najavljuje da treba da dođe čitava Srbija i da mi moramo da budemo svi jedinstveni. Podsjetit ću, samo jedan put u istoriji se dogodilo da je čitava država podržala jednu opciju i to se tragično završilo. I ja uvek pominjem, kada hoću da objasnim zašto je suludo kao argument uvek potezati to, ali većina ljudi u Srbiji nas podržava, ja kažem uvek da, i onda obično sad nemam telefon kod sebe, pokažem onu sliku sa jednog mitinga tamo iz jedne zapadnoevropske zemlje, tamo nekih 30. godina, gde jedna ogromna većina ljudi salutira jednom faraonu, a jedan čovek drži ruke pored sebe. I mi shvatamo 70 godina kasnije da je taj jedan čovek, iako je bio velika manjina, bio u pravu. Dakle, nije bio na krivoj strani. Ta brojčana nadmoć ne znači u isto vrijeme i pravdu i istinu i sve ostalo. Ono, zato je neophodno stvoriti ponovo taj dijalog i oni mogu da učine korake da se te podele u društvu učine manjim i slabijim. Time što će prestati da etiketiraju svakoga ko pomisli, ko se drzne da misli drugačije, da kaže nešto drugačije, da želi nešto drugačije. Još jedan način postoji, a to je mi moramo konačno da izađemo iz 365 dana izborne kampanje. Srbija nije trenutno u izborima. To da li Pokret Dveri i Demokratska stranka ili ne znam ko imaju drugačije viđenje Evropske unije, uređenja, socijalnih stvari, ne znam, svega toga, to je pitanje za izbore koji treba da se dese kada se stvore normalni izborni uslovi. Nažalost, mi živimo 365 dana izbornih uslova. Dakle, mi živimo 365 izbornih dana. Jer kako drugačije razumeti jednu konferenciju za novinare koja je počela 2012. i nije se završila do dan danas. Da. Da, znači, možemo time zaključiti ovaj segment oko podele. Mislim da ne možemo da kažemo ništa jače od toga. Govorila je Ivana o manjinama i tako dalje. Član predsjedništva Srpske napredne stranke, bivši gradonačelnik Niša, profesor dr. Zoran Perišić, je često znao na konferencijama SNS-a da kaže za ljude koji protestuju u Nišu da su šaka jada.
Ja neću da ih zovem naravno šakom jada. Evidentno je da protesti u Nišu nisu bili u tom obimu kao protesti u drugim gradovima i u Beogradu. Kako ste vi kao predstavnik Saveza za Srbiju zadovoljni reakcijom građana i da li mislite da je u Nišu stvorena neka kritična masa koja bi htjela nešto da menja? Hvala vam na tom pitanju, to je zaista odlično pitanje. Ja sam jako zadovoljna protestima u Nišu i u celoj Srbiji. Pitali ste me konkretno za Niš, neću to zaobići, ali ću vam reći nešto što ja duboko mislim. Ja sam zbog toga svih ovih meseci išla u mala mesta da govorim, mada je to nešto bio neki prestiž da idete da govorite u Novi Sad ili u Beograd, jer mislim da je sigurna sam da su protesti u Nišu uspjeli bez obzira na broj. Ja znam da su tu se igra ta igra vlasti i koju vlast igra sa opozicijom, ko će dovesti više i tako dalje. Znate šta, za mene je i petoro ljudi da je stajalo na trgu u Nišu, 3 ili 4 mjeseca koliko traju ovi protesti, bio veliki uspeh. I taj jedan čovjek koji je stajao pored svih koji su salutirali Hitleru je bio veliki. U Nišu je vladao veliki strah. Ljudi su prilazili svima nama tamo na protest i govorili, jao, kažite ljudima da nije ovde ništa strašno, neka dođu ljudi iz javnih preduzeća, boje se. Čega se boje? Boje se da ne ostanu bez posla, boje se i za sutra da ne pođe ovim autobusima koji se organizuju iz svih ovih gradova iz Srbije, da ne ostanu bez posla. Boje se ljudi koji imaju ugovore na po mesec i dva dana, što je postalo uobičajeno u SNS-u, jer danas ne možete dobiti posao ni kao čistačica ako niste član SNS-a i to je potpuno jasno. I sve ovo što smo čuli od gospođe malo pre je čista definicija autokratskog režima koji ide ka onome što, kako oni nazivaju opoziciju. Znate, jer kad su ljudi uplašeni da kažu svoje mišljenje, to je vladavina strahom i meni je jako drago da su mladi koji su ovaj pokret započeli jako dobro definisali potrebu ovih protesta u Nišu, a to je za Niš bez straha. Jer Niš već godinama proživljava teror, ali ne samo od straha da se kaže javno šta se misli, već i fizički teror i mi gledamo horor filmove u našem gradu od vozova koji se zabijaju u autobuse prepune dece. Mislim, mi se pitamo šta će sledeće da se desi zbog neodgovorne vlasti. Mi gledamo kako, ja sam jedno vreme, dok još nisam ušla u politiku, ja nisam verovala da to što nam se dešava nije iz nekih filmova tamo Crnog talasa u italijanskog Vittorio De Sica, Čudo u Milano, kad su radnici zaposleni u Gorici spavali na groblju i tako. Mislim, to su fantazmagorične slike koje vi gledate u jednom gradu za koji znate da je bio vaš, da vam se dede, tu vaš deda došao pred 100 godina i da pratili ste taj grad, znali ste kako izgledao. Niš je civilizacijski, istorijski, kulturološki centar Srbije. Na mentalnoj mapi Srbije je Niš jedan grad koji se poima kao jedan carski grad. Ovi su ga pretvorili u jednu kasabu, u Palanku koja više ne liči na sebe. I pitate me da li sam zadovoljna sam protestima. Jer su ljudi pokazali, ti ljudi koji su tamo, nije to veliki broj, ali ne možete ljude, makar bilo i 5, tamo zvati šakom jada. Ja nikad ne bih gospodina Perišića nazvala šakom jada ili bilo kakvom šakom ili kakvim jadom, ma šta mislila o politici koju sprovode i efektima koje ćemo i koje osjećamo već godinama. Tako da to je pitanje opšte kulture i političke odgovornosti i odgovornosti i toga da vi shvatate da vi narušavate identitet jednom narodu, jednom gradu, jednoj državi i pretvarate ljude od identiteta, oni zaboravljaju kosu i postoji samo mala skupa mentaliteta koji se sukobljavaju među sobom. To je uzrok svih podela i nedostatka dijaloga. Tako i na kraju se opet delimo. Ivana, ti si bila u subotu, pratili smo te na Facebooku, šetala si u Beogradu. Možeš li iz svog iskustva da nam kažeš koliko je po tebi ljudi bilo i da li brojevi koji se vrte uglavnom po medijima od 7200, 300 i 500 piju vodu? Ovako, pošto vidim da ste pratili to što sam pisala, nažalost nije moglo da se prati baš sasvim dobro, jer je bio isključen internet. Dakle, ja sam nosila nekoliko telefona sa svim mogućim ovim providerima. Dakle, mi i Telenor i MTV. Jeste vi to predvideli da su isključili? Naravno, zato što sam ja neko koji ima iskustva
Nažalost, to je izgovorio Sergej Trifunović i mnogo mu se zameralo zbog tog govora koji je tako bio malo antipolitičan, što ja kažem, i pun nekih tako malo psovki i svega ostalog, ali je rekao tu jednu ključnu rečenicu: aman ljudi, ja 27 godina sam na ulici, mi smo uličari 27 godina, i to jeste negde u mom ličnom primjeru tako. I reći ću, dakle, ono što sam tada uspela da napišem, i drago mi je jer je to jedina rečenica koja je uspela da se ocrta u toku protesta, a to je: nemojte da ne nasedajte na laži, mnogo je ljudi ovdje. U tom trenutku ja nisam imala baš predstavu koliko je to mnogo, jer sam napravila groznu početničku grešku, ja teta sa velikim iskustvom, pa sam ušla u deo gde novinari su stajali ispred bine. I tu sam sebe uskratila u tom delu protesta za mogućnost da zapravo sagledam svu tu masu, ali kada je kolona krenula, dakle, samo sam bila sigurna da je mnogo sveta, kad sam videla tu neku procenu, pošto mi je jedan prijatelj uspio da napiše poruku, kaže: ali evo, upravo govore na toj i toj televiziji da vas nema 7000, ne znam koliko. I onda sam se ja nasmejala, odgovorila odmah: to je laž, to je apsolutna laž. Dakle, ja stojim iza ovoga što govorim. Policija je iz nekog razloga slagala. Dakle, slagali su, rekli su neistinu. Kako sam ja ustanovila? Dakle, ja ne mogu da kažem pouzdano toliko i toliko desetina hiljada. Zašto? Zato što se svih ovih decenija, još od Gazimestana na ovamo, laže kada su brojke u pitanju. I mi imamo to kao reper za upoređivanje. Pa ako je mogao Sloba da dovede milion na Gazimestan, nije mogao. Ja bar znam, bila na Gazimestanu mnogo puta, dakle, nije bilo milion ljudi. Pa ako smo mogli, ne znam, 150 hiljada one godine za Srpsku novu godinu 96. Ma nije bilo 150 hiljada, ali ako je mogao Sloba 200 hiljada ispred pozorišta, pa nosi sigurno 150 hiljada. To je ta neka logika. Iz mog iskustva, dakle, ja svima kažem, pošto sam učestvovala na mnogo velikim protestima u Beogradu 90-ih, sada nije bilo toliko ljudi, odmah da se razumemo. To su bili brojni protesti, po čemu znam. Tada ja nisam mogla da hodam. Tada su bili talasi, pa me uhvate dva jaka momka, ja sam bila izuzetno mršava, pa me zgrabe i nose me kroz tu masu, jer ti ne možeš da hodaš. Toliko je to gusta masa bila na istom tom prostoru, ali vrlo lako može da se izračuna otprilike, bar sa pouzdano da kažemo da broj od 7300 ili već koliko su izbrojali je totalno laž. Vrlo je jednostavno, ja to radim i ovde na protestima i uglavnom imam dobru procenu. Dakle, moja procena je uglavnom prilično tačna kada se formira kolona. 80 ljudi, 80, najmanje 75 u prvih 10 redova sam izbrojala na početku kolone kad se formirala u Beogradu. Da bi tih 7500 bilo, ili 7300, to je znači nekih stotinak redova. Tih stotinak redova jednu tačku prođe za minut. Ta kolona je prolazila ugao Miloša Velikog i Nemanjine. Ja sam otprilike tada rekla 40-ak minuta, Jovana Gligorijević je izmerila, ima snimak. 37 minuta je prolazila kolona tu jednu tačku. 100 redova šetača po 80 bi to prošlo, to prolazi za par minuta. Dakle, to je bila jako, jako velika kolona. Moja neka, dakle, procena je da je pogrešio i Zoran Živković, on je izašao prvi sa tom procenom 35.000, ja bih bila slobodna da procenim da je bilo oko 50-ak, možda i nešto više hiljada ljudi. Dobro. Malo s ovom matematikom si me sad posetila na neke ministre. To je što se tiče broja, ali što reče gospođa Kerković, ja bih se s tim složila, ovde zapravo nije stvar u brojevima. Da. Ovde nije stvar u brojevima. Evo, to je možda pitanje za gospođu Kerković. Zašto vlast insistira na brojenju? Zašto insistira na tim brojevima s kojima odmah, još dok traje protest, oni već izlaze u tim medijima kojima su malo prepričali, izlaze sa nekim ciframa koje se često pokaže da nisu baš istinite? To su organizatori protesta vrlo lepo kroz neke sentence protestne: vi brojite, a mi se ne bojimo, i tako dalje. Pa vlast se boji brojki, znate, to vam je psihološki mehanizam. Ono čega se bojite, to prvo izbacujete iz sebe i projektujete. Zato što znaju da će uvek dovesti više, jer imaju ljude koji imaju da pritisnu, jer čitava javna uprava je pod njihovom kontrolom, i znaju da će dovoziti, evo sad će 1500 autobusa otići u Beograd plaćeno našim novcem. Tako da
vlast insistira, ja zato ne volim tu njihovu igru i ljudi se vrlo često na tu igru nekako se upecaju pa o brojkama pričaju. Meni zaista tu brojke nisu bitne. Ja sam naravno bila 13. aprila u Beogradu i ono što se nije pisalo ni u medijima i što nije, svi znamo da su na privatne prevoznike vršeni pritisci, da sa čitavog juga plaćeni autobusi nisu otišli jer ljudi su svojim parama platili da odu autobusom tamo. Mi smo ovde iz Dveri uspeli da organizujemo iz Niša i zahvaljujem se ovom prilikom prevoznicima koji su bili hrabri, a zaista je trebala hrabrost, ljudima su u kuće upadali i odgovarali ih da plaćene prevoze otkazuju. Nije to bilo toliko autobusa kao što će Vučić odvesti, ali zaista bio je pritisak i bio je veliki teror da se ne ide za Beograd. Otišlo bi mnogo više ljudi da toga nije bilo. Ali igra brojki je meni vrlo, vrlo lažna igra i vlast na njoj insistira. Meni zaista nije bilo bitno koliko je ljudi, ali je bio veliki broj ljudi u Beogradu, ali nešto drugo mene fascinira. Ja sam jako dugo čekala da u Srbiji vidim nasmejane ljude. Skoro smo delili, ja volim da delim sa našim aktivistima pozive za proteste, iz Saveza za Srbiju naravno, i ja sam stajala 45 minuta na ulici u Pobedinoj, kako se već zove sada. Ja nisam srela nasmejano lice, čak ni kod mladih ljudi. Posle protesta beogradskog, mogli ste da prepoznate ljude sa protesta koji se vraćaju sa protesta kad smo stajali na onim pumpama. Svi su se smejali i svi su bili onako ozareni svim tim. Jer zaista se Srbija kroz protest oslobađala straha i protesti su imali katarzično dejstvo. Ivano, ćeš nešto da dođeš? Da, samo opet oko brojki i zašto ovo rade i zašto izbacuju brojke. Ja imam možda malo drugačije mišljenje o tome. Prosto postoji ta jedna polovina Srbije koja jednostavno ne izlazi na glasanje. I ja mislim da ta priča sa brojevima služi da odvrati potencijalno nekoga iz te grupe ljudi koji do sada, evo, uporno već godinama, već od izbornog ciklusa do izbornog ciklusa. Misliš da se stvaraju abstinenti? Ili da se održava je broj abstinenta? Pa ja mislim prosto da oni žele da ti abstinenti ostanu abstinenti, jer oni sa tom količinom abstinenta imaju tu neku, ajde da kažem, procenu da im je sigurna vlast još za jedan mandat i tako dalje. I mislim da kad idu tom psihologijom mase, da čovek koji se možda zainteresuje, jer je se sada pojavila recimo neka opcija koja deluje kao nešto, kao ukrupnjavanje, znači koji osjeća, dobro, ok, glasao sam pretprošli put, pa sam ja glasao za ovoga, komšija za onoga, na kraju se rasuli glasovi, ispalo je da sam glasao za ove za koje nisam hteo, e ok, sad imam opciju možda potencijalnu za koju ću moći da glasam. Mislim da oni idu na to da tu apatiju neku održavaju. I kad ti kažeš, ma došlo 7000 ljudi, onda i taj neko kaže, ej majko mu, a ja sam se nadao da će od toga da bude nešto. Znači nema ništa od toga. I tu negde, to je ta neka igrarija, što lepo je gospođa to rekla, to je psihološka, jedna velika psihološka igra i psihološka stvar. Gospođa Jerković, rekli ste da su se ljudi oslobodili straha, a da li je strah jedini razlog da njih izvede na ulice ili postoji još nešto? Mislim, bili ste sa ljudima, pričate, znate koje su im muke, kojih, jer pitam iz ugla onog o kom smo pričali, o razjedinjenosti političkih opcija unutar Saveza za Srbiju, i pretpostavka je da ne izlaze samo da bi podržali Savez, ima naravno i tih, ali ne verujem da je baš toliki broj nezadovoljnih u Srbiji da su samo simpatizeri Saveza za Srbiju, da postoje neki koji su prosto nezadovoljni. Koji su njihovi razlozi? Vi mislite razlozi ljudi koji nisu izašli na proteste? Ne, koji su na ulici. A koji su na ulici? Da. Razlozi su brojni i ja sam te razloge mogla da vidim pogotovo u malim mestima, jer znate, dobro, Niš je veći grad, ali su ovde kao da se svi znamo, ima tu filozofiju Palanke. Ali u malim gradovima to vrlo jasno. Prvo je ekstremno siromaštvo, jer ova vlast vlada strahom i siromaštvom. Znate, kad ste vi siromašni, kad morate da radite dva posla, ne znam da li ćete prehraniti decu, vama nije ni do politike, ni do bilo čega. Pogledajte malo reality i legnite da spavate. Siromaštvo ogromno, odlazak mladih koji je evidentan, 90-ih mladi nisu mogli da idu iz zemlje, pa su se borili, bunili. Mene svi pitaju što studenti nisu na ulicama. Pa studentima su otvorene granice, oni mogu da idu, oni beže. Ja poslednjih 5, 6, 7 godina ja pišem samo preporuke za odlazak u inostranstvo. Ja ne pišem više preporuke da se neko zaposli ovde, jer deca znaju da ovde mogu da se zaposle samo ako su
u SNS-u. Mm-hmm. Tako da, to poniženje koje ljudi osjećaju dok gledaju kako ih lažu ove fabrike laži, mediji, ovi režimski mediji, taj udar na dostojanstvo, naravno socijalna pitanja i naravno da ih tera to što vide da se zemlja, odnosno da država je jako urušena i da su i spoljnopolitički problemi, a i problemi sa Kosovom i Metohijom i sa svim ovim sa čim se susrećemo, da će voditi ka daljem urušavanju i Srbije i srpskog identiteta i svega što se dešava. Ali ja čujem na televiziji kad gledam da zapravo će opozicija kad dođe na vlast sve to da radi. Da prosto sada je bolje, a kažu, eto ja gledam na televiziji, kažu kad dođe opozicija, ako oni dođu, onda će sve da krene baš tako kako vi pričate. To kaže režimska televizija, verovatno. Televizije koje su dostupne na nacionalnim frekvencijama. Iskrena da budem, ja već 10 godina nemam u kući televiziju, tako da se informišem na drugi način, tako da žao mi što nisam to čula, ne sumnjam u to. Pa nažalost, meni je mnogo veći strah kad ovi budu otišli. Šta će ostaviti za sebe i to će biti period obnove izgradnje zemlje. I oni koji budu došli, ja ne znam ko će to biti, ali sam sigurna da će Srpski pokret Dveri imati prilike da učestvuje u stvaranju jedne normalne Srbije koju smo nažalost izgubili za vrlo dugo godina i normalnih vrednosti. Prva stvar koju će ljudi koji treba da upravljaju ovom zemljom morati da urade je da se dogovorimo sa ljudima šta su to vrednosti ovde. Mi smo izgubili pojam o vrednosti šta je nama bitno. Trenutno Savez za Srbiju je stvoren jer je opstanak države Srbije ugrožen. I to je pomirilo nepomirljive političke interese. Zbog toga to smatram pozivom za dijalog i vlasti i kao jedan znak odgovornosti koji je opozicija pokazala. Ivana, čuli smo ponedeljak, dakle posle protesta, da su odbornici, narodni poslanici vladajuće većine uspešno odbranili skupštine širom Srbije. Pa da li je bilo razloga, ti si bila u Beogradu, ja sam bio u Nišu, mogu kažem da u Nišu nije bilo ničega, ja sam se u subotu prošetao, bio jedan klasičan subotnji dan, da tako kažem, u gradu. Da li je bilo u Beogradu potrebe da se išta brani? Ma, ja, evo, to mi je stvarno, žao mi je, izvinite se što se smijem, jer stvarno to je nešto, to je jedna od najsmešnijih akcija koju sam ja do sada videla da nam je priređena od strane aktuelne vlasti, jer prosto kada sam videla tu odbranu svih u jednom trenutku institucija, ono zatvaranje u sale i sve ono, zaista se prvo postavilo pitanje od koga mi to, od koga oni to brane i zašto je to bilo neophodno i cijela ona igrarija, uopšte je bila čitava nedelja veoma zanimljiva i sa tim to najavljenim štrajkom glađu, pa ne znam sa čim. I onda se, kao da gledate neku seriju ovu što ih non stop gledamo u repriznom programu na RTS-u, ima ona jedna fina gde Lana Gutović glumi, to je otprilike, komotno su mogli kamere da donesu i da snime sve to. Naravno da nije bilo nikakvog razloga da se to radi, ni u Beogradu. U Beogradu je, to isto stojim iza toga, dakle ni jedan jedini incident se nije dogodio, iako je tolika masa bila. Dakle, ništa, apsolutno ništa što bi priličilo i zaličilo na bilo kakvo nasilje, na bilo kakvu pretnju i ne znam šta. U Narodnoj skupštini je bila žandarmerija. Pronao se bio glas i to sam negde komentarisala po društvenim mrežama da je na zgradi pošte bio snajper. Kasnije sam videla... Bilo je nekih slika na društvenim mrežama, da, posle. Na Twitteru da je čovek sa kamerom, mada onako obučen u crno. Ja kažem, ono što ne vidim u ovom vremenu, poluistina, neistina i svega i svačega što ćete pogotovo na društvenim mrežama naći, ja mogu da kažem samo ono što vidim svojim očima. Ono što sam videla svojim očima u Beogradu je da nije bilo nikakvih, apsolutno nikakvih ni pokušaja da se krene kao ulazu u Narodne skupštine, kao ulazu u opštine Stari Grad. Znamo da su predstavnici opozicije na čelu sa Boškom Obradovićem upali na RTS pre nekoliko subota pre ove. Da, i onda se postavi jasno pitanje kako se to dogodilo, jer to se zaista predstavlja kao upad, ali ja sam tada odmah pitala i došla sam u sukob sa mnogim ljudima koji su moji istomišljenici po pitanju mnogo čega. Pošto ja sam bila jedan od onih ljudi koji su smatrali da je taj ulazak na RTS bio prilično značajan, jer je predstavljao jedan prelomni trenutak posle 4 meseca protesta koji su mogli vrlo lako da postanu dosadni i nedosadni, nego da odu fade out. Ali kao ljudi iz medija, naravno,
Dakle, to sam sad htjela da kažem upravo. Dakle, ja ne mogu da opravdam bilo kakav pritisak na novinare, na uređivačku politiku, ma kakva ona bila. Dakle, postoji način kako se to menja. I to negdje je bila onako veoma dramatična noć. Sve ostalo što se nakon toga događalo, ono što se postavlja pitanje je gdje je bila policija toga dana i zašto policija nije bila na ulazu RTS-a, šta se dogodilo, zašto je moralo da se desi ono što se dogodilo, pa da se ljudi jure kao zečevi po zgradi RTS-a od strane žandarmerije i tako dalje. Ako ti imaš, znaš da je potencijalna stvar da će se ući, onda je veoma, da mene neko ubedi da nisu znali i da nisu znali da su ljudi krenuli ka RTS-u. Pitanje je zašto se odmah nije odreagovalo u tom smislu da je bio postavljen kordon. To jednostavno ja nisam vidjela na snimku. Dakle, nisam bila prisutna tamo kad se to događalo. Ali na snimku se to nije vidjelo. Za subotu tvrdim da nikakvog razloga za to nije bilo. Dakle, prosto bilo je sasvim mirno, to je bio jedan miran skup, da ljudi nisu ništa, znači niko nije kretao ka zgradi. A u petak uveče je u Nišu govorio upravo Boško Obradović. Niški naprednjaci su se još tada zaključali gradski parlament. Iz novina opet saznajemo da, i ne samo iz novina, nego iz nastupa i nekih državnih funkcionera, najviših, često se gospodin Obradović predstavlja kao neki nasilnik, da ne koristim sad sve te izraze koje nažalost oni koriste. Imali, vi verovatno znate gospodina Obradovića, imali razloga za to, za takvo etiketiranje s jedne strane i razloga za strah, ne samo kod odbornika, nego i kod nas građana? Prvo počeću od početka ovog vašeg pitanja. Da, tog dana su mene zvali iz medija jer smo očekivali gospodina Boška Obradovića da se obrati ljudima u Nišu. I zaista ja nisam mogla da verujem ono što sam čula od novinara, da su se odbornici SNS-a i njihovi koalicioni partneri zatvorili i rekla sam sebi ovo je odlično jer zaista bi je bilo kao Hannibal ante Portas, Boško Obradović dolazi i svi miševi su ušli u svoje rupe, odnosno da brane. Mislim, zaista je to tragikomična i vodvilska predstava bila i tu se potpuno slažem, poput one kada smo za vreme bombardovanja branili mostove i tako dalje, ali dobro, to već je bio neki patriotski čin, ovo je zaista čin očuvanja gole vlasti i sve te predstave koje na njihove reklame sa sendvičima dovoljno govore o njihovoj kreativnosti i o shvatanju vlasti kao plena. Ništa drugo ne mogu da kažem. A što se tiče gospodine Boško Obradovića, pa mislim da on kao sada već u ovom mestu predsjedavajući Saveza za Srbiju predstavlja jednu izuzetnu metu, ali i ne zbog toga. Jasno je da vlast time pokazuje koga smatra najvećim svojim neprijateljem, jer ono što... Ali on se nekako i profilisao kao vođa Saveza. Pa, znate šta, svako ima svoje neke harizmatske osobine i ono što ste me pitali za gospodina Obradovića, naravno da se znamo i privatno i lično, on je sasvim jedna suprotnost onoga kako njega etiketiraju i na kraju to već nisu ni neozbiljne stvari, oni njemu crtaju metu na čelu. Znate, u toku samo aprila meseca, april se još nije završio, 4 kancelarije, Dveri u raznim gradovima su bile predmet nasilja, razbijanja stakla, pisanja fašisti. Znate, to se dešavalo u kristalnoj noći u Austriji. Mi smo postali meta ljudi koji zaista veruju da smo mi fašisti i da je Boško Obradović to što za njega izgovaraju. A što se tiče njegovih ličnih osoba, da, naravno. Znate, uvek se izabere jedna meta onoga što je antiteza vas. Ja sam se baš čudila šta li će meni da nađu. Jer Boško Obradović je porodičan čovek, on izuzetno ceni porodicu, jedna blagorodna priroda, izuzetan džentlmen, jako prema ženama fin, i oni su mu našli da je nasilni prema ženama. Tako da, to su zaista te igre vlasti, ali čini mi se da je to dobro za Savez, jer svaka taka greška SNS-a i to etiketiranje izazivalo revolt s druge strane. Ja mogu da vam kažem da Dveri nikad više pristalica nisu dobile nego zadnjih meseci. Tako da to je vrlo kontraproduktivno, ali nažalost, mislim, ja nisam srećna zbog toga, mada moja stranka raste, nisam srećna zbog toga jer to dovodi do ogromnih podela u društvu i to dovodi do toga da ljudi jedna više ne gledaju kao ljudska bića, kao mi smo svi, što kaže, od Boga potekli, svi smo mi ljudska bića, mi smo građani jedne države, mi imamo svi iste interese da ova država opstane, mi počinjemo da gledamo sebe kao neprijatelji i najgore što se dešava to je da se u porodici već počinjemo da... Mi smo imali slučaj, eto, niški protesti možda nisu po obimu
došli u žižu javnosti, da tako kažemo, svih ovih meseci, ali jesu po nečemu što se desilo i bilo presedan u odnosu na sve proteste koji su do sada bili u svim gradovima u Srbiji, a to je grupa mladića koja je, pa upravo mislim i Boško Obradoviću dobacivala, dovikivala sve te stvari koje se čuju na TV-u i čitaju u novinama, a za koje se utvrdilo da su članovi pa i funkcioneri po opštinama Srpske napredne stranke. Da, to su. To su valjda produkti tih podela. Ja to tako vidim. To je vrlo jasno. Aha, izvolite. No, izvinite. Ne, pa kada se takve stvari dese, naravno je, dakle, to etiketiranje ljudi je ključno. Dakle, zaista je ključno. Jedan divni stari gospodin koji je šetao u Beogradu pored mene, 40 godina je čovjek žive u Kanadi. I kad sam ga pitala zbog čega vi šetate, jer mi je rekao došao sam da ovde umrem, ali sam se predomislio, neću umreti ovde, umreću u Kanadi, jer ja jednostavno ne mogu da podnesem sve ovo. Ja kažem, pa dobro, zašto onda šetate? Ako se već vraćate za Kanadu, on kaže, pa šetam zbog vas, a prevashodno šetam zbog toga što nigde na svetu ne bi bilo dozvoljeno, jer bi se tretiralo kao nenormalno i ludo, da se u toliko malo vremena izgovori toliko puta reč fašizam. Dakle, reč fašista nije željena reč u javnom prostoru. Pogotovo kada se zna kakvu konotaciju ima i kakvo iskustvo svet sa rečju fašista ima. I potpuno je neprimereno koristiti je za međusobne političke kvalifikacije. Dakle, za dnevnu politiku koristiti takvu tešku, takvu stravičnu reč, a pri tome, na primjer, konkretno u Nišu, preko puta gradske kuće, na keju, imati nacrtenu svastiku i oznaku borbe 18 koja veliča Adolfa Hitlera, jer broj 18 je prvo slovo A, osmo slovo H, Adolf Hitler, i Combat 18 je organizacija neonacistička, deo neonacističke organizacije, i ti prolaziš svaki dan i to gledaš i to ti ne smeta. Iako si iz Srpske napredne stranke i to ti nije fašizam, nego je dečija igra, a onda ti je politički protivnik fašista. Pa neće biti baš da je tako. Dakle, mora da se dovede ta komunikacija i ta međusobna, to pogotovo karakterisanje ljudi u neki podnošljiv nivo. Ja lično mislim da nije to stvar podela, ja mislim da se išlo na to da se izazove incident, da bi se opravdala besmislena akcija odbrane Skupštine grada, jer ja zaista ne shvatam. Ako je već bio cilj da se odbrani Skupština grada u petak od Boška Obradovića, zašto su pobogu sedeli do nedelje? Dakle, kada je Boško Obradović, ja nisam bila u Nišu, ali znam da je bio i otišao te iste večeri, pa što onda braniš do nedelje? I od koga braniš? Ne možeš ti da braniš ono što je vlasništvo građana Niša od građana Niša. Da. Čak ni od onih koji ne misle baš kao ti. Da. I samo biš jednu stvar rekla, jer mislim da smo tu negde dužni, prosto smo mnogo sveli ovu celu priču na taj odnos Savez za Srbiju, Srpska napredna stranka. Dugujemo da kažemo da na ovom protestu, konkretno u Beogradu, je bilo i mnogo ljudi, mnogo građana koji nisu politički opredeljeni u smislu za Savez smo ili nego postoje tu i cela ta jedna velika grupa Građanski front koja je imala jedan dobar deo tamo platoa. To su ti neki građanski pokreti koji sebe ne pronalaze u Savezu za Srbiju. Ovako, postoje ljudi koji dolaze individualno. Prosto došao sam kao građanin i ja sam došao da kažem da meni nije dobro to i to, ali ne držim stranu. I vrlo je bitno još jednu stvar samo da kažem. Ne idem ja samo na proteste Saveza za Srbiju, odnosno proteste 1 od 5 miliona. Ja sam bila, i to otišla, zajedno sa njihovim šetačima iz autobusa koji su izašli, Kruševac, Vranje i tako dalje, kada je bilo ovo obeležavanje 24. marta godišnjice bombardovanja. U Nišu. Tako je. I namjerno sam otišla i stajala u masi. To je ono što kažem malo pre, nisam, u Beogradu sam je pravila grešku. Ovde nisam, ovde sam stala među njih, jer sam imala potrebu da kao čovjek koji se bavi novinarstvom, kao neko koji je vrlo često kritičan i koji ima veoma jasan određeni stav prema nekim anomalijama u ovom društvu i baš me briga i uvek ih kažem javno, htela sam da vidim da možda negde ne grešim dušu i da zapravo upoznam svet koji uđe u autobus, koga neko pozove i kaže, dođu u autobus, ajde idemo u Niš, Vranje, Kraljevo, Kruševac. Htela sam da vidim koji je to svet, ko su ti ljudi, da osetim malo te ljude, jer to su građani ove zemlje. I kakav je utisak? I utisak je moj lični bio, da oni nisu, većina ljudi koja je stajala oko mene nije znala zašto je došla.
Dakle, to što je bio povod dolaska, to je manifestacija koja je bila čudna, do duše, čudo koncepta, ni moleban, ni politički skup, ne znamo mi baš tačno šta je ono bilo, sem onih sirena i onog zamračivanja. Plakanje. Dakle, svi ljudi oko mene su reagovali po sistemu prilične nezainteresovanosti za bilo šta što se događalo i svi su očekivali njega. Mm-hmm. Imala sam utisak da to više nije čak ni ono stvar idemo u Niš, da nisu pozvani, idemo u Niš, da obeležimo godišnicu bombardovanja, nego šifra Vučić. Došao sam da gledamo Vučić. Vučić. Kad će on? Gospođa iza mene stoji sa detetom malim, došli su sa strane s detetom malim, dete hoće da ga otac popne na leđa da vidi patrijarha Irineja, koji u tog trenutka govori. Popni me, popni me. A majka kaže, ne si došao da slušaš popovi. Vučić. I to je ono što je u stvari jako zabrinjavajuće. Jeste, jeste. Da se sve svodi na jednog čoveka. Ja bih samo dodala, pitali ste malo pre o niškim protestima, propustila sam da kažem da mislim da je posebna vrednost ovih posljednjih protesta u Nišu, to što su u njemu učestvovale podjednako i građanska opcija, udruženje slobodnih stanara, takođe Savez za Srbiju i što je iniciran od pokreta mladih koji se obratio za pomoć svima nama. I tu smo mi tu podelu, čini mi se, prevazišli između te opet veštački napravljene građanske i političke opcije. Jer u suštini, ja mislim da je najveći greh ove i prethodnih vlasti to što je napravio taj jaz i kanjon između građanskog i političkog. Pa za Boga, svi smo mi valjda građani prvo, pa smo onda političari svime nama. To je antički termin političko. To je građansko zapravo. Ja znam gro ljudi koji šetaju zbog nekog svog zadovoljstva, naravno, ne zbog bilo koje stranke ili bilo kog udruženja i tako dalje. Pošto smo došli do samog kraja, imamo još vreme za još nekoliko pitanja samo. Sutra je, već smo ga pomenuli više puta, miting u Beogradu, budućnost Srbije u okviru kampanje Budućnost Srbije. Evo, gospođo Ćerković, kako vi vidite uopšte čitavu kampanju koja je nekako simpatično, reklo bi se, krenula kada su krenuli i protesti 1 od 5 miliona? Pa jasno je da je Vučić ove proteste jako teško doživao i da je SNS ovo zaista shvatao da će to uzdrmati njihovu vlast i da su napravili jednu kontratežu i kontrabalans da pokažu svoju moć, što je vrlo primitivan način razmišljanja, rekla bih. Žao mi što nisu bili kreativni, mogli su nešto da smisle ili ovu reklamu sa sendvičima i tako da. Oni kao da im neko namerno ovo sve radi savjetujući ih. Kao što je recimo ovo sa ovim mladićima bilo toliko kontraproduktivno, jer zaista je mnogo porasla i popularnost Dveri nakon svega toga. Nisu samo mladići bili na ovom posljednjem protestu gde se Boško Obradović obratio, već su tu bili i funkcioneri visoki iz nekih drugih gradova, očigledno je to bilo organizovano. A za ovu kampanju zaista mislim da, ali znate šta, kad je nešto besplatno, zašto da ne pravimo žurku? Mm-hmm. Kako je medijski izveštaj očekuješ sutra? Ili prek sutra. Ali verujem da će već biti sutra. Ja se iskreno nadam da nećemo imati na 7, 8, 10, 15 kanala sve vreme prenos toga. Uh-huh. Ali očekujem to. Uh-huh. Znači, to sve govori. Prosto dok se ova druga strana dovije i radi lajvove kada ima interneta, mi ovamo imamo jednu totalno, ja bih rekla, stranačku zloupotrebu i reklamiranje van izborne kampanje. I ja to očekujem sutra i očekujem da će, još pre nego što počne, da ćemo dobiti najveći skup u istoriji Srbije ikada, kao prvu informaciju. Kažem, sve to nema... Ono što ja kažem, svako ima pravo da se okuplja. Meni je to isto okej. Okay. Dakle, stvar je samo kako ko percipira povod za okupljanje. Ja ću uvek biti na strani onih koji se okupljaju zbog težnje da zadovolje sobstveni osjećaj vrednosti i slobode. Dakle, moje srce će uvek biti na toj strani negde lično. A profesionalno gledano, dakle, ja želim da samo protekne sve u najboljem redu i nadam se da će to tako biti, ali ćemo imati verovatno čitav dnevni program na svim ovim nekim nacionalnim kanalima
iz sata u sat, iz minute u minut, ko je došao, kad je došao i bit će prilično nepodnošivo gledati televiziju. Ja bih samo dodala i kao pravnik i kao neko ko se politikom bavi da, znate šta, ovde se radi o javnim resursima, ovde se radi o službenicima javnih uprava, ovde se radi o državnim službenicima i o državnom novcu, tako da o tome treba voditi računa i ta dva skupa su neuporediva, apsolutno. Da zaista bude istorijski po broju, s obzirom na te autobuse koje ste vi pominjali, cifre od 1300, mislim, to je svakako onako indikativno da će biti. Da li će suštinski nešto promeniti u društvu? Kako je njegov suštinski uticaj tog protesta za društveno političke prilike nadalje? Nikako, samo će produbiti još veći jaz. Mm-hmm. Između ljudi. Ja lično mislim da naravno neće se desiti ništa posebno. Dakle, desilo se već da je jednog popularnog muzičara nekada, rock muzičara, danas izvređala svaka lajna na Twitteru. Što se kaže, svi su ga izvređali zbog pojavljivanja tamo i tako dalje, ali suštinski se ništa neće promeniti. Ostaće iste mete, isto odstojanje i trajeće ovo još neko vreme. I još po jedno pitanje za kraj. Tvoje viđenje zahteva opozicije, poslednja tri zahteva koje smo čuli? Ja sam ih već nazvala i u mom tekstu i u izjavi za vas prilično razumljivim i razumnim u odnosu na sve ostale zahteve koje smo do sada slušali. I mnogo sam imala kritike na račun zahteva i u Nišu, na niškim protestima, toga se nismo ni dotakli, jer mi je bilo potpuno neshvatljivo zašto bi bio prvi zahtev smena Zorane Mihajlović bez obzira na železničku nesreću. Meni je to bilo potpuno šašavo da počne lista zahteva Zorana Mihajlović, najveći problem zbog kog mi smo nesrećni. Pa nije to baš tako. Ali ova tri zahteva su po prvi put meni ukazala da je opozicija zaista sela i promislila šta bi eventualno moglo da bude tema pregovora i konkretnog nekakvog dogovora i rezultata. Da. Konkretizovanje da se radi o javnom servisu prvo, dakle RTS, RTV, što mi plaćamo iz svojih džepova, mnogo jasnije govori od oslobađanja medija. Jer ne može se osloboditi medij koji ne želi da bude slobodan. Nažalost, to je činjenično stanje. Mi ne možemo osloboditi Pink. To je ono što ljudi treba da shvate. Niko ne može osloboditi Željka Mitrovića, njega samog. Nego, ali ono što je naše vlasništvo, što mi plaćamo, može. REM, apsolutno legitiman zahtev koji treba preformulisati, sad nećemo ulaziti zbog čega, ali je po meni ova tri zahteva su do sada najkonkretnija koje sam ja čula u toku protesta za 4 meseca. Hvala. I mislim da negde može da se nađe dodirna tačka sa tim. I za vas pitanje, ako vas ne odgovori na ta tri zahteva, najave su da neće, kakav je plan? Protesti su jedan vid političke borbe nakon toga i nakon odluke vlasti, jer u subotu će se izaći sa konkretnim imenima koje će pregovarati u tim komisijama sa vlašću. Nadam se da će vlast pokazati dovoljno razuma i odgovornosti, što do sada nije, ali mislim da će i oni početi da shvataju. Nakon toga će se preći na druge vidove političke borbe, van institucionalne, građanske neposlušnosti i tako dalje, da bi se skrenula pažnja na sve ovo. Mislim da su ovi zahtevi zaista minimum minimuma i mislim da je krajnje vreme da i svet vidi da se u Srbiji opozicija bori za nešto što je minimum građanskih i političkih prava. A šta ako, na primjer, sutra na tom skupu u Beogradu bude saopšten datum vanrednih izbora u Srbiji? Kakav će biti stav Saveza za Srbiju? Ukoliko se sa ovakvim izbornim uslovima ide na izbore, Savez za Srbiju na tim izborima neće učestvovati. Mi zbog toga i želimo da, mada se slažem sa tim da ne možemo stalno biti u kampanji, redovni izbori su naredne godine, ali neophodno je formulisati izborne uslove da više vam džipovi bez tablica ne kruže, da se ljudi ne prisiljavaju i tako dalje. Na sve te zloupotrebe koje imamo, ukoliko vlast ne pristane, mi ćemo morati da imamo druge nivoje borbe, a pokazalo se da Savez ima neke gerilske metode borbe koje su do sada davali rezultate. Jer mi se zaista toj borbi Davida i Golijata sa sredstvima koje oni imaju i sa onim što Savez ima, da mi lovimo, što kaže gospođa, internet tamo da stavljamo na Facebook, a oni imaju tolike medije kojima utiču na ljude, ali ta istina se ipak probija i čini mi se da je tiha većina na ovim protestima zaista progovorila i rekla da više ne želi da trpi ove autarhičnu vlast i ovo zaista nasilje sa svih strana. Problem je samo što pored rezultata ti mehanizmi daju i povoda za kampanje i etiketiranje i tako dalje. Da li će možda do toga doći, da li će biti povoda za to?
pošto ste rekli građanska neposlušnost sa sobom to nosi i neko kršenje zakona svakako pretpostavljam. Tako da. Znate šta, legalitet i legitimitet su velike teme. Kada jedna legalno izabrana vlast pređe granice legitimnosti i kada počne da se ponaša suprotno javnom interesu zbog koga je na tu vlast došla, čovjek dobija pravo da se, da počne da primenjuje ono što se zove građanska neposlušnost. Jer ako vas neko, ako vam neko truje javni prostor, ukoliko neko čini sve da državne interese stavi u plan privatnih interesa, da ne govorimo o javnim interesima, a ovdje je to vrlo očigledno, vi imate i legitimno pravo. Nije Srbija prva zemlja u kojoj će se to dogoditi. Nadajmo se da će prihvatiti vaše uslove i sesti za pregovarački stol. I ja se tome nadam, hvala, da su pameti biti. Hvala vam na gostovanju, došli smo do kraja. Ja sam pratio Twitter, imamo komentare, koliko sam vidio, ali pitanja nemamo konkretna. Tako da nisam zaboravio na gledaoce. Zahvaljujem se još jednom gošćama. Nadam se da smo makar malo dali neki nov ugao svim ovim temama i društveno-političkim dešavanjima oko nas. Moje ime je Aleksandar Stanković, vidimo se nekom sljedećom prilikom. Prijetno.